Dobrodošli u Neovlašćeni krug. BalkanBet i Neovlašćeni su vam danas spremili specijalnog gosta. U pitanju je Ognjen Kostić Struka. Struka je možda i prvi reper kojeg sam ja počeo da slušam, pratim, učim pesme i način oblačenja i stil i pogled prema životu. Danas ćete imati priliku da čujete Struku koji je napravio pauzu od 3 godine u davanju bilo kakvog intervjua. Takođe, vidjet ćete Strukin način vožnje, za koji su mi već njegovi ortaci rekli da je malo diskutabilan. Tako da, nadamo se najgorem i najboljem rezultatu, ali vidjet ćemo i sami. Uz sve to, igrali smo se, pričali smo na jedan dosta interesantan način i vidjet ćete Struku onako kakvog ga nikad do sada niste videli. U Neovlašćenom krugu najviše pričamo o kolima, najviše pričamo o automobilima, saobraćaju i svim onim sporednim stvarima koje zapravo su deo našeg svakodnevnog života, jer je gužva da provedeš i jedan život pored ovoga u saobraćaju. E sad, meni je velika čast i zadovoljstvo što si danas gost, jer sam možda jedan od najvećih fenova kojeg imaš. Svaku pesmu znam na pamet, svaki album i ponosno to govorim sad. I jednostavno, nadam se da ćemo ljudima danas malo predstaviti Struku na neki drugačiji način. Ja se nadam i hvala ti što si me ugostio. Kao što sam ti rekao, pre nego što smo počeli da snimamo, 3 godine već odbijam pozive za gostovanja, za nastupe, tako da mi je ovo prvi javni nastup posle IHH i drago mi je zbog toga, vidim da nisam pogrešio, tako da... Hvala. Pre svega želim da te pitam, pošto danas nećemo pričati o tome kad će novi album, kad će nova pesma, a šta si radio, a šta je sva. Da, želim tipič. Samo da počnem priču sa jednim pitanjem koje moram da postavim. Hit me. Šta su mene učili od jaslica? Kako beše? Sad si me uhvatio. Da kasica prasica bude debela, naravno, da. Odakle crpiš motivaciju za pesmu? Prvo ti kažem, to prosto dolazi. Ne volim one kliše priče u svakodnevnom životu. Sednem na vrh krova i zagledam se u daljine i crpim inspiraciju. Ne, to prosto dolazi. I ti se baviš donekle kreativnim poslom, tako da znaš kako nastaju ideje. One se prosto stvore u glavi. Da. A to je verovatno neki proces, latentan proces koji nešto se kuva i samo u jednom momentu iskoči. Sad, to je vjerojatno milion svakodnevno si izložen različitim faktorima koji na tebe utiču, možda čak i podsvesno, i oblikuju te neke ideje. Da. Neverovatna je povezanost između automobila i repera. Od Tupaka i Bigija. Inače, Tupakov BMW, onaj u kojem je ubijen, je procenjen na koliko, Luka, beše 1,5 miliona? Mislim, ovo će papi da završi. Uglavnom, procenjeno je negde oko 1,5 miliona ili 1,8 miliona dolara, tako nešto. Restauriranje, popravljena je felna, znaš kako izgledala ona scena kada je ubijen Tupac. Ali i posle toga, i posle svega, i posle 50 Centa i MTV Cribs, gde pokazuju gajbe, reperi i automobili su nešto što nekako non stop ide kao stvar ono prestiža, što si jači reper, imaš bolji auto. Da li je to istina? To su generalno statusni simboli, ne samo u hip-hop kulturi, nego svuda. A osvrnuo bih se sad na taj BMW u kom je ubijen Tupac. Zapravo upucan kasnije, preminuo posle koliko već dana. Malo pre smo pričali o teorijama zavere. Da, pa ima, ja sam to izučavao i tekako. Nema mi smisla restaurirati, odnosno popravljati taj auto, zato što je on kao takav deo istorije. Ne popravljaš ga da bi ga vozio. Da, čak si i Maroš slaže. Odnosno, ne kupuješ ga da bi ga vozio, kupuješ ga zato što on je, da kažem, simbolizuje kraj jedne ere u hip-hop kulturi. Da. I on treba da bude izložbeni eksponat, a ne vozilo za prevesti se od tačke A do tačke B. Ima čuvena pesma Picture Me Rolling in a 500 Benz. I posle toga imali smo raznorazne repere koji su čak neki rentirali spotove, rentirali automobile za spotove, uzimali od drugih, samo da bi taj spot izgledao onako bombastično. Moje sledeće pitanje je,
da li danas muziku predstavlja spot ili samo muzika? Ne, danas se muzika gleda, ne sluša se više. Prvo, album kao koncept je prevaziđen. Sve se svodi na te neke singlove koji se prave namenski prema ukusu publike. Dakle, to je proizvod. Drugo, klinci danas neće uopšte da poslušaju pesmu ako nema spot. A spot mora da ima. I automobile, i ovakve devojke, onakve devojke, šta god. Sad je još luđe, jer u ovoj TikTok eri, gde sadržaj traju po koliko, ono, 7, 8, 10, 15 sekundi, su i spotovi obesmišljeni. Sada su to neki novi video sadržaji koji su prilagođeni tim platformama. I u principu taj format nije ni bitan, hoću ti kažem, ok, gurnu si kola u spot, ali nije fora gurnuti kola, fora je u tome kakva kola ćeš da gurniš, kakve ćeš devojke da dovedeš. Tako je. Jer treba izbeći nešto što je stereotip, što je kliše. Budi originalan. Pa i u tom smislu, čak i ako radiš nešto što svi rade, pokušaj da se razlikuješ na neki način. Navešću ti paralelu između muzike danas, automobila danas i muzike nekad i automobila nekad. Verovatno smo istomišljenici oko toga. Ranije su automobili imali, po mom skromnom mišljenju, dušu, u smislu izgled, estetika, motori, felne, enterijer, eksterijer. Sada kada bi sve automobile ofarbao u belo ili u crno, po recimo sve limuzine kad bi ofarbao u belo i stavio ih sve ispred sebe, svi bi bili manje više isti. SUV je sada dominantan automobil, uglavnom devojke ga voze po gradu što si video, ili voze velike džipove neke, ili ono mini Cooper ili Smart ili tako Fića ili nešto. Uglavnom devojke voze Fiću. I šta je fora? Vremena i se menjaju, okej. Ja neću budem staromodan lik, ja sam i dalje na kasetašu ono vraćao traku olovkom, presnimao radio, to sve radio. I paralelno kad sam bio u servisu u to vreme, radio se Golf Cats, Jugo, Stojadin i tako, Lada, doći ćemo i do Lade. I svaki automobil, svaki brend je bio autentičan. Tako je. Sada svi brendovi jure trend. Okej, prošle godine je BMW prodao mnogo više modela koji su izgledali tako, ajde da približimo naš model da izgleda slično kao BMW, ali nije isto. Čini mi se da se to dešava i sa muzikom. Apsolutno, poređenje je skroz na mestu. Mislim da nisi mogao bolje poređenje da napraviš. Ali to ima veze sa smenom generacija. Jednostavno, nekada su se ljudi trudili da budu autentični, originalni, sada je ideja ispratiti trend i sve je prosto identično. Fora je biti isti, a ne biti drugačiji. Kao što si rekao, muzika je, skoro sam gledao neku emisiju, da li je 50 ili ko već rekao, danas je vrlo lako napraviti pesmu. Jer imaš jedan obrazac koji treba slediš i koji je prilično jednostavan. Vrte se dve, tri melodije, flowa, nazovi to kako hoćeš. Uopšte nije sramota uzeti nešto što već postoji, eventualno ga malo modifikovati, kao o čemu si ti pričao, promeniti reči. I eto ti ga hit. Eto ti ga hit. I dobar marketing. Zagarantovan hit. Da, da, dobar marketing. Sad YouTube-u možeš da platiš da se tvoja pesma vrti na reklamama. Dosta ljudi će videti tako tvoju pesmu. Neće biti ono starija priča da li si na radiju, nisi na radiju, da li je prošlo, koliko je CD-ova, da li je piraterija, da li je ovo, da li je ono. Tako, nema toga. Ti si osoba koja je dosta rano krenula. Mi nećemo danas pričati kao ni sa svakim gostom. A kad je krenula karijera? A kada je prvi? A koliko pesma? Ne, ali si dosta rano krenuo da snimaš spotove. Kako bi napravio paralelu između snimanja spotova nekad i snimanja spotova sad? Pa, ranije su to su bila baš ozbiljna snimanja, koja su umela da traju i, a mislim, nekada 2-3 dana s tim što se gledalo da se to sabije u jedan dan po mogućstvu, jer su enormni bili troškovi. To su bile skupe kamere koje su dolazile u pratnji 2-3 čoveka, tu su nekad ljudi koji se samo staraju o tome da to ne bude oštećeno. A kamoli ljudi koji rukuju tom opremom, o rasveti da ne pričam i tako dalje i tako dalje. Od nas su tražili maksimum. Ja sećam, evo, pozdrav za Jimu koji je snimao te prve Basivity spotove. Ja znam da sam posle svakog snimanja spota imao upalu mišića, da danima nisam mogao da se oporavim od tih snimanja. Danas,
sve se dosta promenilo s ovim digitalnim aparatima, Canon, Nikon, šta već, gde ti sa jednim aparatom možeš da postigneš takav kvalitet fotografije, odnosno slike, kakav si, za kakav si ranije morao da imaš ne znam kakav budžet i kakvu opremu. Da. Što je, da se razumemo, do nekle i dobra stvar, ideja je ono što je presudno. Da. Možeš ti da imaš, ironija da su moji najjeftiniji spotovi zapravo moji najgledaniji spotovi. To je da, to je apsolutno Marfijev zakon. Da. Ta, tako je, tako je. Ono što je problem je što sad svaka budala može da kupi fotoaparat za 500-600 hiljadu evra i da glumi profesionalca i onda imamo gomilu džubreta i u tom okeanu džubreta se prosto gubi kvalitet. Mislim, on postoji, ali ne može da ispliva od svih tih gluposti. Sad ti, kao sa muzikom, ranije si imao možda 5 izdanja godišnje, 5 hip-hop izdanja ili 6. Svi slušali, ali da bi to bilo izdato, to je moralo prođe 300 nekih instanci. Da. Da. Da se razume, znači mora da zadovolji određene kriterijume. Onda se desio internet, YouTube, svaka budala je mogla postavi album na YouTube i ti jednostavno više nisi stizao da ispratiš šta se sve izdešava. Tako je. Da li misliš da se vreme, samo i marketing kampanje, i spotovi, i filmovi, i serije koje su postale popularne, za razliku od filmova koji su ranije bili dosta popularni, samo ubrzaju još više, još više, još više, još više i da je sad samo bitno da izbaciš nešto, samo da pratiš algoritam. Tako pre je. Nego što razmisliš, ok, da li ovo zaista sad treba, da li, ne, go on with the flow, samo piči i to je to. Tako je. Skidam kapu za Cardi B, iako su me osudili svi ovde iza zašto slušam Cardi B. Cardi B je kupila 5 automobila, a nema položeno. I izjavila u intervju kod onog, kako se beše zove, Maraš, James, onaj u kolima što radi intervju, onaj Gordon. Da, ko je ti. I on je pita kao, Cardi, imaš 5 automobila luksuznih, a nemaš položeno. Kaže ona, da. A što kao imaš automobil? Pa da se slikam za Instagram. Kaže on, dobro, što si kupila kola da bi se slikala za Instagram? Pa nisam ja ko ove kučke se slikaju pored tuđih kola. Ja se slikam pored mojih kola. Okay. Znači, postoje još ima neki... Ima rezon, postoji tu rezon. Da, postoje još neki to umetnici... To mogu da poštujem. Da, neki umetnici koji nisu ispratili toliko trend, bez obzira na Cardi B sad što je u priči, ali koji jednostavno... Imaju neki stari kov, što bi rekao naš Luka, kao ti si ekipa starog kova, neke stvari se drugačije gledaju nego samo isprati trend i kako ide. E sad, paralelno sa muzikom i automobilima, da li ti se čini da sve te stvari dolaze jer smo sve više i više u komfornoj zoni i da zapravo nam daju ono što mi tražimo, kao i kritike koje plasiramo na društvo, na reality, na bilo šta, da zapravo smo mi ti koji to traže i koji samo... teraju i algoritam i klijente i sve, da samo naprave još više jer mi još više i više prožimamo stvari. I da mi sami ne selektujemo, ne filtriramo šta je lepo, šta je ružno, nego samo... Po defaultu primamo informacije, jasno. TikTok je takav jer jednostavno ti samo hoću vidjeti moj video, pa ovaj video, pa ovaj video, pa daj da vidjeti moj video. I ti konzumiraš TikTok kao da je ono da si u Sahari i da si našao vodu. Daj mi samo, daj mi još. I TikTok samo pravi još više i više stvari. Da li misliš da smo počeli da budemo jako slabašni kao civilizacija i ubačeni u komfornu zonu? Da, to je na tome se već dekadama radi. To je sistematsko zaglupljivanje naroda, kako bi mogao njime da manipulišeš, kako bi mogao mu prodati šta god želiš. Tako je. A taj attention span, kako ga zovu, je sve kraći i kraći. I zato to, ti mislim, kad gledaš TikTok, tebi više ništa što traje duže od pola minuta ne drži pažnju. Ne drži pažnju. I nemaš kritički pristup. Prosto gutaš ono što ti serviraju. Znaš šta mene nervira? Ja sam na YouTube-u 3 godine i za 3 godine napravio sam negde, boga mi, oko 300 videoklipova različitog materijala, mehanike, saveta za vozače, popravljali smo razno razna kola, otvarali i zatvarali projekte, gostovali, pričali sve o svačemu. Najviše se iznenadim kad me ponekad porazi to da su za neku grupaciju ljudi pregledi jedino što je bitno. Da, pa to je jedini parametar po kome se ceni uspeh. Malo ti pljune na rad, znaš. Kako malo ti pljune na rad jer kao
Dobro, šta si ti ovo snimio, druže? Imali smo jedan videoklip gde sam ja totalno prišao, ne znam sa koje strane, ne znam da li je čak i Luka to video, porađenje automobila mi se zvao klip. Oterali smo Porsche jednu Carreru na dizelicu i mi mehaničari smo se obukli kao babice. I cela ekipa je to radila vrhunski, izvlačili smo iz motora ovako malog Porschea Burago igračku, koju smo posle ubacili u kola, ušuškali u peškire i vlasnik je kao tapkao po staklu, kao po inkubatoru. I muzika je bila ekstra, sve je bilo top. I ja posle izađem sa fikcijom i kažem, pogrešno je da vas uče da se automobili prave u fabrikama. Ne, ne, oni se rađaju. I ovo je prvi put da ste videli porađenje automobila. 90% ljudi je bilo iz sezona druže na kojim si ti drogama. Da, pa da. Znaš, ja sam onda skapirao da druže na kojim si drogama, svi znaju da automobile donose rode. Bukvalo, ali bukvalo. Ja sam onda skapirao, neću to da tu moju kreaciju, tu stranu, pristup to zaboravi, aj daj ovo što treba. I jedan klip smo napravili, snimali smo Honda i ja sam bio sa zona, ajde stavimo audio sinhronizaciju na japanskom, kako otvaram usta kao Jackie Chan da se ne poklapa. Ali ono sa kašnjenjem. Da, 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 sa kašnjenjem i da ide titel. I to smo uradili i tu je bilo, boga mi, 50-50. 50% ljudi ljubitelja kao japanskih automobila su bili sa zona kao, brate, ovo je ekstra video. Ostali ljudi su bili sa zona, druže, šta je s klipom, ne čujem Mirka, vidim tekst. Da, da, znaš, da, da. I onda, ne kapiraju ljudi, ne. I onda razmisliš da li ti bacaš bisere pred, znaš već šta. Da, pred svinje, jasno. Sad ću ti reći, osvrnut ću se na jednu pesmu. Banin Cypher, gde sam ja između oslog učestvovao, Smoky i tako dalje i tako dalje. Ali, znam inače napamet, najbolju, da, najbolju strofu po mom mišljenju imao Kanjija. U komentarima, 95% komentara su pljuvačina po kanji, jer ljudi jednostavno ne kapiraju šta je, ne kapiraju prvo taj humor. Tako čovjek je upropastio pesmu, čovjek je 10 klasa iznad svih nas tu koji smo imali udjela u toj pesmi. Ali to je upravo ovo o čemu ti pričaš. Malo promeniš ugao. Tako je, tako je. Izašao si iz delokruga njihovog poimanja, shvatanja, čega god, muzike, filma, bilo kakvog sadržaja. To neće napraviti neki napor, zapitati se, hej, možda je ovo sa razlogom urađeno, možda ovaj čovjek nije, verovatno nije totalni debil, ajde da imamo zašto je urađeno, malo angažuje mozak. Ne, ne, druže, pristup je totalno drugačiji. No. Ajde sad da kažemo... Pa to je nekritički pristup, bez uključivanja mozga, to je... Jednostavno moraš, zato moraš da im podilaziš. Ali to su, kažem, sad možda zvučim kao neki ludak koji pati od tih teorija zavere, ali to je nešto što se sistematski sprovodi već godinama, dekadama unazad. Znaš šta je sa jasnim ciljem, s jasnom agendom. Da. A to je da se stvori populacija kupaca kojima možeš da prodaš šta god želiš. Znaš zašto ću se složiti s tobom? Zato što, i zašto ću ti reći da to nije teorija zavere? Zato što to radi, to deluje. Ti vidiš da to deluje. Ne može bude teorija zavere. No, sada da ne bi postali malo Balkan Info emisija, veliki pozdrav za braću jer sam dva put gostovao kod njih. Veliki pozdrav. Želim da te pitam. U to, kako kaže, sećam se dana kada vozila se Lada sine, nešto kao 4 točka, a na njima kada sine, u centru grada Lada iznena da stane, ribe se smeju, ne. Ja sam u fazonu sranje. Sranje, tako da, je. Da, da, to je istinito. Jesi vozio Ladu? Vero ili ne. Jesi vozio Ladu i koju Ladu? Jesam, kako nisam, Samaru, to je prvi auto koji sam vozio, to je auto koje je moj čale koristio da, kad mu zatreba da nešto preveze, znaš. Da hasluje. Da, da, ne, kupi novi frižider i ne zna šta će sa starim, neće ga baci, nego će nekome da ga pokloni i onda će da ga preveze Ladu. A svrha tog automobila je bila upravo to. Da ne isprlja auto koji zapravo vozi. I onda, naravno, kad sam položio, to je bilo sad ćeš malo da vežbaš novim kolima. To malo se malo oteglo. Ali dobro, znate, ali to je od tebe napravilo boljeg vozača. Ne, kako ne. Kako se snalaziš u gužvi? Sećam tadašnja riba koju su prilazili kao šta ti, dečko, vozi, ubi se. Ubi se. Da je bar bila Golf dvojka. Koji je prvi auto s kojim si se susreo u odrastanju? Znači, prvi auto kojeg se sećaš kao klinac, baš kao klinac.
Čali imao tu mečku, onu, sad ja ne znam koja je to, to je ona... 123. Verovatno, to pričamo o 80, ajde kad sam ja već mogao da počnem da kapiram, ajde da kažemo da je to neka 85, 6, 7 godina. I taj auto je bio ogroman i meni je iz tog razloga bio fascinantan. Ja ništa nisam znao o kolima, tako da je mene ta... dimenzije su me impresionirale, no homo. Ali znaš što je najveći problem? Da to nisi rekao, niko ne bi ni primetio rečenicu dimenzije su me impresionirale. Kad kažeš da izvineš, to je jednostavno daje na značaj i to je, znaš, izvinite, ali mogu da ga stavim. Znaš, odmah daješ na značaj. Reci mi, da li imaš svoj dream car? Imam zeleni. Ali znao sam, upozorili su me. Ja sam tebi rekao da sam ja najgori sagovornik kog si mogao da izabereš, jer o kolima gotovo ništa ne znam. Ne, imam, sad odmah ti kažem, nemam neki određen auto, ali volim recimo te, volim Cadillac, volim Chevrolet, američke velike automobile iz 70-ih, 80-ih, 60-ih godina. Taj dizajn je mene kupio. Tako da bilo šta iz te ere. Da, generalno imaš spot u kojem si u Las Vegasu, voziš Corvette-u. Kakva je priča bila? Priča je bila da ja sam otišao kod mog dobrog drugara Dareta, koji inače tamo radi za ABC televiziju i ima svoju videoprodukciju. I ajde da ti snimimo spot. Izvini, to je Maroš za američko tržište, jel da? Tako je, tako je. Dobro, dobro. On je malo stariji od mene, on je iz istog kraja, družio se sa mojim starijim burazerom i tako dalje, i tako dalje. Otišao sam kod njega i sa tom idejom između ostalog da snimim spot. Nije se to desilo tek tako spontano, kao sedeli smo i došli na ideju da snimimo spot, nego je to između ostalog jedan od razloga zbog kojih sam otputovao tamo. I on je već sve pripremio. Rekao, imam i auto, idemo kod mog drugara Nešketa, koji je isto Rakovčanin. Koji gang, druže! Koji živi u Vegasu već isto, jako dugo. Odlazimo, tip, to je neka viletina ispred, ta žuta korveta, unutra džakuzi. Da, je li ima lavova? Iskreno, evo, ako Neške gledao, ja sam mislio, jao, brate, vidi ga, Rakovčanin koji živi u Las Vegasu, vozi žutu korvetu, ima... Rekao, ovo mora da je neki Indijanac. Nekad bolji čovek, znači, jedan od najboljih ljudi koje poznajem. Tako da, to je ta korveta koju, mislim, ono je aš daja. Kao druga, u drugoj već ne znam koliko može da razvije. Da. Tad sam prvi put video onaj kao 3D projektovani... Da, HUD kao... Nije mi uopšte bilo jasno šta je to. Onda sam uspeo, oni su me pratili iz drugog automobila, u jednom momentu u njih je uhvatilo crveno, ja sam se izgubio u Vegasu sa korvetom. Skapirao sam da je najpametnija stvar koju mogu da uradim u toj situaciji da stanem. I naći će me već. I našli su me. I onda su ubacili ovog drugara jednog u gepek. Tu lokalca. Nastavili smo snimanje sa njim u gepeku, za slučaj da se taj scenario ponovi, da neko bude sa mnom, jel neko ko poznaje grad, tako da šao taj auto. Čekaj, jel gepek zapravo GPS sistem, kao on je bio GPS lokator tvoj, da se zna gde si ti, razumeš? Znači, to je GPS, skraćnica je gepek. Tako je, što je najluđe, nisam imao ni telefon kod sebe, ništa nisam imao, nismo mogli da iskomuniciramo, tako da... Da, bata je samo mahao iz gepek. A Vegas možeš misliti, to je ludilo, to je cirkus, milion ljudi na ulicama, na automobila koliko hoćeš, tako da imao sam i sreće što su me našli to poprilično brzo. Dobro, snašao bih se već. Ali, kažem, našli su me pre nego što sam uopšte počeo da razmišljam o tome kako bih mogao ja njih da pronađem. Ali bilo bi dosta teško, iskreno. Cadillac se pojavljuje u spotu gde... Tako, ole ole. Tako je, ole ole. Sa X-em imaš mečku, Cabrio Coupe, čini mi se da je nešto, neka je mečka, ne mogu da se setim tačno koja je. Imaš kocku BMW-a u pesmi Igra je kurva. Tako je. Imaš gomilu nekih, imaš pajera. Da. Pajero je zapravo moj. Koji od svih automobila koji su bili tu na snimanjima kretanjima ti je najdraži? Pa možda taj Cadillac. Jer to je, kažem, ja volim takve automobile. Stare, velike američke automobile. Imaju oštru liniju, imaju... Ma unutra, ali vidiš, kad uđeš unutra, to kao grsonjera je. Da, ali imajući u vidu da
kao sam ljubitelj automobila, meni jedino iz te ere i te priče su oni Gone in 60 Seconds, nestao za 60 sekundi kada Eleanor, to je Mustang, Shelby, GT 500, jel 500 beše, jeste 650. Znaš, 67. 8. to su neke oštre ivice, linije, aerodinamika, yes. Ovo ono, mnogo konjske snage, no nebitno. Kako se snalaziš u gužvi u Beogradu? Naučio sam da se isključim vremenu, skroz. Prvo sam pizdeo, ludeo, hteo da se bijem, šta sve ne, da ostavim auto na sred ulice i da odem peške. Međutim, vremenom oguglaš, shvatiš da je to neminovnost. Od kad živim u centru, sve češće se, doduše, dosta manje vozim, ali kretanje po centru je pogotovo u parking. Ovom nekom rush hour-u. Parking. Parking house. Hvala Bogu, imam neki štek iza zgrade gde parkiram. Inače, dešavalo mi se da po 40 minuta kružim po komšiluku tražeći mesto za parking, tako da... Ali kažem, prestao sam da se nerviram, ne vredi. Ne vredi. Znači, često pomislim kad bih sa, ovo malo pre si imao baš opasku na tu temu, kad bismo sabrali svo vreme koje smo proveli u gužvi, čekajući u redovima, pa čekajući lift, pa mi se sve češće mi se dešava da čekam lift po 5 minuta. Pa šta sve ne, mislim, to je život je još života. Jedan paralelno u čekanju. Parking i to sve, to smo rekli, ali da li struka voli i da li je voleo nekad da noću upali muziku u kolima i da vozi? Kako ne. Pogotovo kad sam počeo da vozim. To je, pokupim drugare, idemo, vozimo se, istalimo se za gorivo i vozi. Nekad odemo. Znaš, najmanji povod nam je bio dovoljan. Treba da idemo u Niš. Evo, ja ću da te bacim. Istalimo se za čovjek. Idemo u Niš. To je. Provozamo se. Popijemo piće i to je. Nadam se da mislim da si pravi pasionato. Skriveni pasionato, samo ti treba dati pravu priliku, pravi automobil, ali potrudit ćemo se sad na simulatorima da ti damo pravi automobil. Vozit ćemo DTM klasu, kružnu trku, u kojoj možeš da biraš između Mečke 190-ice, Alfa Romeo 155 i BMW-a M3 kockice. E sad, šta god ti da odabereš nije bitno, bitno je da uživaš u sljedećem segmentu. Spremni, brate. Tenzija, osjećam tenziju, brate. Napeto kao u espresso aparatu. I... Nisam pustio, jesam. I Sigi startuje mnogo bolje. Alfa 155. Da li igramo prljavu vožnju, da znam da li ima ono kao čukanja? Znaš, vidiš ovo sad trenutno na ovoj krivini. Da li da budem taj lik koji će da udara od pozadi? Nemoj biti taj lik, ljubite, brate. Ali, gledaj, pogledaj, molim te, našeg papija koji umire od smeha na ovaj komentar. Znaš šta je finta? Ja sad zapravo tebe uvodim na priču dok voziš, da bi mogao posle da ti postavim ona pitanja i da te dodatno dekoncentrišem u ovoj vožnji. Jel slušaš muziku dok voziš? Op! Ja, ne, moja pederska fora, moja... moja fora, ali sjema sam i sebi. Slušam, da li slušam muziku dok vozim? Pa kako ne, ne mogu ni da zamislim vožnju bez muziki. Dobro. Mislim, bih se slupao posle 100 metara. A, reci mi, je li ono kao radio stanice neke ili si iz fazona... imam sam svoj CD i kao puštam taj MP3. Dekoncentriš se. Ali i sebe sam iskreno ti kažem. Evo me u njivi, ček. Ja sam u malinama, brate. Pre svega, ovo nije malinje, ko je kupinjak. Ne znam da se sećaš tog mima, brate. Ova stranka je nastala. Johnny nas je sve naučio kako da vozimo, ali... Johnny me je super instruirao, međutim nisam baš previše naučio, izgleda. Pazi sad na ovu... Bilo je dobro dok me on ovde nadgledao, ali onog momenta kada se udaljio, krenuo sam da... Da brljaš. Da brljam ozbiljno. Mada si dobar. Iskreno, ne znam da li ćeš biti brži od Ikca, ali Ikac je bio tu u istoj muci kao i ti, samo da ti kažem. Isto smo ga ubacili odmah na vruće, odmah u konzolu. I bilo je snalaženje, znaš, kao i za svakog od nas, brate. Da li misliš da smo mi kao muškarci večita deca, ono, za neke stvari? Pa da, definitivno. Moraš da neguješ tog dečaka u sebi. Malog princa. Pa da. Malog princa. Mislim da žene to treba prve da razumiju i onog momenta kad to shvate neće biti nikakvih problema.
Kakva mudrost u toku trkanja. Kakva mudrost. Koliko dugo si oženjen? Pa, što naluđen, nisam. Dobro, koliko dugo si... Ali u vanbračnoj zajednici sam već 6-7 godina sad. Opa, bato. Dvoje dece? Tako je. Odlično. I kako se snalaziš? Kako se Sigi Strus nalazi u ulozi oca? Pa, ja se nadam dobro. Ja sam presrećan što imam ta dva deteta. Oni su ceo moj svet. Nadam se da sam dobar tata. Ali to valjda treba neko drugi da kaže. Znaš, ne možeš sam sebe da ocenjuš. Ne možeš biti objektivan. Da, ajde da provučemo samo latentno onu priču da je cenzurišemo sa početka. Kada deca budu gledala tatu kako vozi simulator, koje će prvo mišljenje biti? Ćale! Da neće više sesti u kola sa mnom nikada. To je dobro. Ja mislim da će meni reći, Svazana Ćale, mogu si ti to brže. Pa, definitivno. Ali... Pazi, dišem ti za vrat. Vidim da je napeta situacija. Znaš da smo ono uvek govorili, zarobljeni smo nekako 2000. godini, kao, ma 2000. godine vozit ćemo leteće automobile, pa kao 2020. ćemo voziti leteće automobile. Non stop pomeramo tu granicu. Tako je, ali Milo Jović i Peti Element su davno prošli, brate. Šta misliš, kada će biti leteće automobile? Mislim da će biti uskoro. Gledao sam baš Željka Mitrovića na onom njegovom letećem. On živi u budućnosti, do duše. Pa to je tačno, brate. Ali mislim da će se to desiti, sigurno, i to u nekoj bliskoj budućnosti. Da. Sa ovom dron tehnologijom. Da, definitivno. Dronovi su sad bukvalno sve. Ima interesantna priča za dron, a to je priča o biznisu gde ljudi treba da se razvijaju u svom biznisu, jer na fotki stoji helikopter i lik sa onom velikom kamerom i piše oba ova lika su dobila otkaz zato što nisu napredovala u poslu. Tako je, pa moraš da se update-uješ prosto. A u ovo ludo doba, kad živimo tako brzo, to je prosto teško izvesti jer stvari se menjaju rapidno, svakodnevno. Evo me opet u malinama. Dobro, dobro, jasno, jasno sve. Slušaj, i odgovori su ti kao da šaljaš telegram i stvari su... Pa ne mogu, nisam multitasker. Ne, znam. Ovo zahteva ozbiljnu koncentraciju. Znam. Bio sam mnogo bolje dok nisam pričao, očigledno. Pa moraš da ideš u korak sa svetom. Dobro. Sa modernim tehnologijama. Stvari se tako brzo menjaju. Da. Inače će te vreme pojesti. To je tačno. Ima sam još jedno pitanje koje apsolutno nema veze sa celom tematikom, ali moram da pitam svakog gosta. Da li ti veruješ da je zemlja ravna ploča? Apsolutno ne, brate. Hvala ti, ali bukvalno. Hvala ti, brate, za ovo je. Ne, ali nije mi jasno kako ljudi, pa postoje valjda, pa postoje slike, čoveče, iz svemira. Pazi, bukvalno si... Kako to opovrgneš? Da, Bukvalno si ovome opravdao... Opravdao si, brate, moje očekivanja sa ovim odgovorom, znaš. Nadam se da si spreman za svoj najbrži krug, imat ćeš 5 krugova da tempiraš svoje vreme sve brže i brže, a ja ću ti postavljati 10 puta nezgodnija, ne nezgodnija, ali 10 puta nezgodnija pitanja u nezgodnije vreme. Ajde, tako da, ajde, nek bude tako. Ajde. Dobro, sad sam već naučio malo da multitaskujem, da balansiram između vožnje i konverzacije, tako da... I prolaziš kroz startni ciljni pravac, od sad se računa vreme. Prvo pitanje je Tupac ili Biggie? Pak. Opa, naznao sam, ali znači... Ali nije to toliko, da kažem, na prvu loptu. Dobro. Baš sam dosta razmišljao o tome. Dobro, misliš da je samo ono skup svih faktora? Baš onako, da kažem, tesno je. Dobro. Dobro, i to je tesna zbog Biggie-a, pošto je Tupac bio mršavi, dobro. Idemo sad, Mečka ili BMW? Mečka. Opa, ovo nisam očekivao. Očekivao sam BMW-a, iskreno, ali dobro. Da li pratiš MotoGP, Formula 1, nešto toga? Ne, slabo, baš slabo. Neke sportove, nešto? Nekada kad uhvatim na TV-u, pratim NBA. Dobro. Jel se sećaš ono ranije kad su se snimale utakmice na VHS kasete i to? Kako ne, čoveč, imao sam onaj videorekorder koji možeš da tempiraš. Setuješ, da. Tako i onda ustanem zorom pre škole i pogledam bar prvo poluvreme, na primjer. Da. Omiljeni tim. Snimao sam Charlotte najviše, tad su Divaci. To je Sacramento, Divaci Stojakovića, pre toga je Divac igrao u Charlotteu, pa sam i Charlotte pratio.
Sećam se one najave, izvini što te prekinam, ja sam Peđa Stojaković, šutiram trojke. Da, tako znači, je. To je bilo. Na 90 dvojci su išli. Tako je. Jel si nekad live prenos hvatao noću? Ne, pa nisam mogu da izdržim nikada. Okej, okay, bravo. Dobro, idemo. Znam da sam gad zbog ovih pitanja, ali okej. Okay. Ono, reci mi od ženskih repera, u smislu, bilo koje godine, koji ti je omiljeni izvođač? Pa možda Lil Kim. Lil Kim? Da. Dobro, pitam samo pitanje. Nemo se ljuti što ne. To pitam u toku krivine i što kad si na pravcu i nema dešavanja, ne radim ništa. Znaš, nego ćutim. Reci mi off-road ili on-road? On-road. Dobro. Nisi avanturistički tip, tipa ono, ideš po planinama, a vidiš da je to sad popularno, ljudi idu, ono, traže mir, hedonizam neki. Razumem, to je, do nekli i jesam, ali, ako već moram da biram, onda on-road. Dobro. Evo, preživio si najgoru krivinu, ja se spremam za sljedeću. Serija ili film? Serije. Serija. Omiljena serija? Dobro pitanje, sad ću ti reći. Pa najviše gledam dokumentarne serije. Ne znam šta sam posljednje gledao da je dobro. Ne mogu ti reći šta mi je... Ajde da kažemo, dobri su mi Peaky Blinders i naravno ova neka opšta mesta. Game of Thrones. Nekada je to bio Prison Break pre 100 godina. Da li si ga pogledao u jednom dahu? Breaking Bad. E, a nisam, što je najluđe, jer sam to pratio. Sad ne znam na koju misliš. Prvo Prison Break, pošto je išao na CD-ovima. Tako je, ali nisam u dahu, to sam, išao sam onako sezona po sezona. Kako je, ja sad ni ne sjećam kako je to bilo, to nije bilo kao ovo danas sa Netflixom da pusti cijelu sezonu odjednom, nego je kako beše bilo, epizoda po epizoda, kao mislim, na HBO. Mislim, po nedelju dana ili nekoliko tako nešto. Možda sam prvih par sezona, jer nisam od starta počeo da gledam pogleda u dahu, onda kad sam stigao do onoga što je u tom momentu aktualno, onda sam bukvalno... Reci mi, evo ga, borbica je, znaš, borbuljak. Navedi mi top 3 filma koje voliš. Pa volim Mržnju. Adamove jabuke mi je dobar film, a to sad ispucam baš onako na prvo. Znam. šta još? Backstreet, Shawshanka, na primjer. Jako. Morgan Freeman, gdje god da glumi, brate, bitno samo se čuje. Veruj mi, da si mi dao 5 minuta da razmislim, verovatno ne bi ni jedan na doma 3. Naravno, kao malo iza seriju. Malo pre sam rekao da volim dokumentarne serije, onda nisam naveo ni jednu. Da. Ali ima baš dosta dobrih na Netflixu. Okej, ovo je baš pod pritiskom, znaš. I moram da ti priznam da praviš ozbiljno vreme pod pritiskom i uopšte nije onako kako misliš da si loš, nego praviš jako dobro vreme. Znam da je ovo pitanje baš teško, kao koje dete više voliš, ali omiljena pesma koju si ti napravio? Pa možda baš platinasti status. Iako kad si me pitao, zabagao sam na početku, jer kažem ti, već 3 godine ne nastupam, pozaboravljao sam sve. Ali mislim da je platinasti status pesma na kojoj sam demonstrirao te svoje skillove i možda i najviše pokazao u tom momentu. Da, struku, zapravo je tako, struka. Mislim da je ona najviše struka od svih pesama koje sam napisao. Reci mi, svi psi idu u raj. Dobro. Simboličan je spot. Tako je pravo značenje spota? Pa, to je otprilike neki oproštaj od karijere, jer tad sam, neki su mislili da je to neki marketinški trik, međutim nije. Stvarno sam imao ideju da batalim i da mi to bude posljednji album, međutim poslije sam shvatio da previše volim tu muziku i da ne treba da se odričem, da mi ona pravi neki balans u životu. Uglavnom, taj spot je... To oproštaj od samoga sebe na neki način. Da. Oproštaj ognjena od struke kao nekog alter ega. Da. Reci mi, ja stvarno imam 1000 pitanja. Meni je svi psi idu u raj, taj spot mi je jedan od onako najboljih. Ali moram da ti kažem da se nadam da ćeš biti još jednom, dva put, tri put gost, da ćemo moći sva pitanja da postavimo. Samo imam jedno pitanje za kraj. Sačekat ću onu krivinu, naravno, zato što nisam fair. Da li će struka ikada stati da dominira? Nadam se ne.
Sviđa mi se kako si formulisao pitanje. Hvala ti, hvala ti i... Više zvuči kao retoričko pitanje. Pa da, da. Hvala ti i mislim da je vreme da pročitamo tvoje najbrže vreme i da ti udelimo nagradu. Nadam se da sam nešto uspeo. Sem ovog malinjaka da ga... Ok, ovde sad kreće berba. I te kako si uspeo, i te kako. Znaš šta, mnogo mi je čudno da kažem Ognjene, a iz straha upoštovanja čudno mi je... Tako me mama zove kad je ljuta. Da, ali iz straha upoštovanja mi je čudno da ti kažem i Struka, jer razmišljam, opet možda mi iznabadaš, dozvolio bi. Teško mu. Dobio mi me. Vidi, mnogo ti hvala što si odvojio vreme i bio današnji gost. Meni ovo baš znači, zato smo i odabrali jedan specijalan poklon. Ivan Lekić nam je obezbedio ovu sliku, a to je, nadam se da smo uboli Mitsubishi Pajero, uz njega... Kako niste, hvala. Ide normalni tekst, dragi Bože, da li možeš da me spasiš, treba mi samo malo volje da se skrasi. Tako da, Pajero je tu, nadam se da si uživao. Vreme je 50... Krasiće zid. Da, definitivno, brate, mora da uđe tu sa sve tim Alpama, znaš, visina. Ne, ludilo je. Stvarno, hvala i hvala što si me ugostio. Jako mi je bilo zabavno danas pre svega i popričali smo o nekim ozbiljnim temama na malo neozbiljan način, što je učinilo celu emisiju, verujem, još bolje. Znaš šta samo treba sad da kažem? Dvoje su se tako smuvali. A ukolo! Moram da kažem, vreme 55.900, ozbiljno vreme si postavio, imao si baš muka, pogotovo oko pitanja koliko dece imaš i tako to, bilo je kao čekaj da izračunam, u tenziji sam, ali zaista hvala ti. Trebalo bi da je dvoje. Da, to je ono što si priznao, znaš, definitivno. Toliko priznajem, da. Pozdrav mi za mamu. Nadam se da će naša kuća biti sigurna kuća za tebe, da ćeš se vratiti i hvala ti još jednom. Hvala. Mislim da ste zaista, bar kako vreme kaže, iznenađeni Strukinom vožnjom. Ja sam još više od vas jer su mi rekli da Struka ne zna ni da parkira. Inače, brat je iskidao kao što ste i sami videli. Hvala vam na pažnji. Balkan Bet i neovlašćeni vam spremaju sledećeg gosta u 2023. godini.